Ines de Los Angeles de Urbanović se iz Venecuele zajedno sa svojim suprugom Borivojem 1998. godine preselila u Bor. Ona kaže da je odlučila da krene sa njim u Srbiju jer je doživela ljubav na prvi pogled. A kad sam videla, kažem, to je to, to je meni, to je moj čovek, to je moj dečko. Borini prijatelji su srdačno dočekali ovu prelepu Venecuelanku. Ja sam došao pre Ines, i rekao sam, dolazi mi žena sa detetom i svi su jedva čekali, svi su bili oduševljeni. Ines kaže da je srećna u Srbiji, ali joj je teško jer 15 godina nije videla svoje roditelje. Nedostaje mi neki reči, neki one toplota od kuća koje svako dete nedostaje u svoje mame. Za ovu porodicu trenutno je put u Venecuelu samo san. Ali Ine se trudi da zaradi novac za avionske karte, praveći praznične i svadbene dekoracije. Bor, Milena Lilić, Pink televizija.